Možda nisam mahir da odmah procenim ljude, ali puštam da im jezici odrede mesto u mom životu. Primetio sam i da mi sat ubrza svaki put kad je neko pomene. I ako još išta ima da se oprosti, eto i to ti noćas opraštam. Saznao sam u koje doba godine je ovde najlepše. U ono doba kad si ti tu. Bila je jedna od 3 želje koje sam ikada imao. Govorili su mi da se čuvam pijanih budala. Čuvao sam se treznih budala za svaki slučaj. Srećni nikad ne razmišljaju o sreći. To je posao za nesrećne. Svi primete sreću u nesreći, a o nesreći u sreći razmišljaju samo blesavi i iskusni. Najčešće ne moraš ni učestvovati u ratu da bi ga izgubio. Za pametnog čoveka svaki rat je izgubljen. Samo retki nađu retke. Da su žene odlučivale o nekim stvarima, svet bi izgledao lepši. Možda bi bilo malo čupanja za kosu, ogovaranja i drugih stvari, ali definitivno ne bi bilo ovoliko krvi i zla koliko smo mi muškarci posejali. Strašno je kad ostariš, zaista, no još je strašnije kad ostariš mlad, kao većina onih koje znam. Postoji milion gradova u koje možeš odlaziti, ali samo jedan u koji možeš da se vraćaš. Demokratija je sistem u kom i oni koji ne misle imaju pravo na svoje mišljenje. Ne, nismo mi bili ljubavnici, nikad. Samo smo se ponekad malo gledali kad nas nisu gledali, i to je sve. Oboje smo nosili na lančiću po polovinu jedne davno polomljene tajne, ali nismo ni pokušavali da je sastavimo. Ko zna zašto. Ja nosim čizme skitaljke, mene je teško voleti. Ja sam neko sasvim običan, manje bitan, samo jedna mala duša na ovome svetu, ali opet ja sam neko ko je ceo svoj svet video u tebi. 100.000 reči znam, ali jedna mi fali da nju kako treba opišem. Nije se nadala da će jedan običan stranac na koga je slučajno naletala postati neko bez koga ona ne može da živi. Moji divlji bademi, ništa nije tako lepo dok cveta i ništa tako gorko kad se proba. Prijatelji te često zaborave, a neprijatelji nikad. Voleš jednom u životu, sad bogatu ili sirotu, to ne bira pamet nego srce. Neko to od gore vidi sve. Bila je neko ko ne zna ostati i nije ostala, nikada, a voleo sam je. I ona je mene volela. Svi su to znali osim nas. Ona se slučajno udala 18. maja 1980. Da se udala za mene, verovatno bi kao pravi muž ponekad i zaboravio taj datum. Ovako zapamtio sam ga zauvek. Spustio sam slušalicu, pa roletne, pa glavu na jastuk. Bilo je to vreme koje sam pristavši na pomeranje bioritma sam sebi nametnuo kao vreme za spavanje i tešio sam se da će sve biti bolje kad se probudim. Ali postoje jedan mali problem. Prethodno je trebalo zaspati. Pa ipak nije nesreća što me se ona ne seća. Ma kakvi. Nesreća je što se ja nje sećam. A hteo sam posljednji put da joj šapnem na uho da je bila moje sve. Pazi, mene bila. Zapravo bila i ostala moje sve. Ljubim dobre, ljubim lake. Neke prave, a neke ne. I sve su vile, ma sve su kraljice i sve su nevažne naspram nje. I neka mi to ne uzme nebo za zlo, ali ti si jedino čemu se molim. Neko pijan lakše život odrobija. Izmislili su milion načina da vreme prođe, a ni jedan jedini da se zaustavi. Što se mene tiče, više i ne moraju da rade na tome. Ovo baš nisu neka vremena za zaustavljanje. Jedno je kad čeznaš za nekim ko je daleko, a sasvim drugo kad čeznaš za nekim ko je kraj tebe. Mašta me je upropastila. Uvek sam uz likove smišljao karaktere, boju glasa, male navike i omiljene pisce.
i nikad se to nije poklopilo sa njihovim pravim osobinama. Uvek sam ljude zamišljao boljim nego što jesu i tako sam nekako i prošao. Kažu da iza svakog velikog čoveka stoji velika žena, mada mi je to malo sumnjivo. Da je taj čova stvarno velik, žena bi stajala uz njega, a ne iza.